Danas sam uz organizaciju i finansijsku podršku dobrih ljudi posjetio Ševalu Čičak koja živi u selu Mošćanica, nadomak grada Zenice. Ševala u 7. deceniji života živi sama, čovjek joj je umro, a i djeca su joj umrla na rađanju, što ostavlja poseban trag u njenom srcu. Ova žena kroz svoju tužnu priču i životne okolnosti i dalje samouvjereno i hrabro živi, bez obzira na svu njenu tragediju. Komšije je vole, poštuju i pomažu, što je od velikog značaja u društvu. Ljudi koji prate moj rad i moj YouTube profil potpomogli su finansijskim sredstvima i prehrambenim paketom ovu ženu. Iznimno im hvala u moje ime. Nanu Ševalu sam dočekao samu, na pragu kuće kako mete snijeg sa stepenica. Javio sam joj se i predstavio, a ona je zaplakala i rekla: Allah te šalje. Pogledajte ovaj video i besplatno se pretplatite na YouTube kanal Anes Durmo kako bi dobili notifikaciju za svaki naredni video. Hvala vam, dobri ljudi. Majka! Salam aleikum. Aleikum selam. Ima li bujruma? Ima, hajde bujrum. Kako si mi? Pa dobro. Jesi li ti Čičak Ševala? Jesam. Uputiše me ljudi, kaže, probaj autom dole, ali ja vidim poledlo. Ma nemoj, nije moj rizikova. Ja. Hajde bujrum. Kako si, majka? Pa eto, pričat ću ti. Ja. Eto, imaš i mace. Imam mace. Ja. Evo, dakle, ljudi, ovo je Ševala Čičak. Jesam. Stara nana. Čičak Ševala, ovdje rođena, udata. Ja. Sam polako, nano, sam polako. Hajde ti u obući gore. Moj. Mogu ti reći, nano, da je vama ovdje lijepo. Ne možeš, ja sam sama, svi, nema niđe nikoga. Sama si? Nema nikoga. Maj. Nemam ovdje ni familije, nikoga. Nikoga? A ima fine komšije može. Pa mogu li komšije ovako, hoće li obići, hoće li? Pa hoće. Ja. Hajde bujrum u obući. Neću ja u obući, majka. Ja ću se skinuti. Ja, hajde. Ne mere se u nas u Bosni u obući ulaziti. Evo žena mi donijela, evo, piti. Imam fin komšiluk. Hvala, a imam svog pekara, tako nam sve reći. Ja. Hoću ti ova vrata zatvoriti? Je li vama vruće? Meni je uvijek isto nekako, nano. Evo, sjesti ili će... Sješću ja. I šta kažeš, hoće narod doći, pomogne, jel de? Hoće. Imam ovdje fin komšiluk, nerka. A umrla bi dojako da mi nije pekara Asmira Kolića. Znam. Ja, ne mogu rukama, ne mogu iz kičve i noge, evo šćao. Služiš se štapom, jeli da? Ja. I onda on meni donese i pite hljebivone, onda sam ja digla kredit, pa drva kupila. Pa onda dok plati komunalije, lijekova ima još jedna puna kesa, evo još jedna kesa. Aha. Evo i vode. Ba ne moraš na ono vat, vjerujem ja tebi. Boga mi, još ima onolku, neko mi dan čovjek donio, i tako. Ali on meni dadni, on mene dadni, se džaba više puno. Ja. Ma on mi isto dijete, da Bog da mu Allah dao zdravlja i veselje, najviše zdravlja. Nemam, bala rodila 6 djece, nemam ni jedno. Pa šta je reći, majka, koja je priča tvoja? Ja sam rodila 3 carska imala. Rodim i sve do ovakta i išla doktorima. Hoću udrum televizor? Pa hajde to. Hoću. More. Već ja to dosta ne drovišću. Ja kako? I ja rodim i idem doktorima na kontrole. Sve djeca po 5 kila. Sve muški. Mašala. Ja rodim, oni umru. Sam malo žive, umru. 4. Ja. I tako ostala bez djece. Eto, muž mi umru 5. godina. Čičak Čamil je on moj muž bio. Aha. Okifo, brati Hasanov, znaš? Pa oni su stariji, tako ja većinom poznajem omladinu. Meni je rekao, doće ti Durmo, Anes. Da. Pa vidi, majka, inače ja snimam mene dosta ljudi u Zenici zna. Sama sam do sada, Ništa, majka, nek stoji sve, ja sam. Mi smo živjeli, moraš reći, unazad možda 7 godina krave nismo držali, sve držali kravu. Eto, da se ne može penzija, znaš.
Ja. A gdje mi reci, majka, kako, evo recimo, sad su potrebna drva. Imaš li drva? Sašćut, digla priko onoga Drvosječe? šumarstvo. I sve po 111 mi se Maroko odbijala, a penzija mi je 380. Majko moja. I onda dadne mi nešto, vićem, Jasminu, puno mi doje za struju, ure 40 Maroko. A ništa ja ne mogu plaho ni spremam, ni ništa. Pa da nije poskupila struja? Imam ja boljer, ali u toliko kartu, eto. I imam strujno od nekad uključim, eto, platu, sam jedna plata rodi. Da. A ovo, eto, naložim i onda kupim ja 10 metara drva i 8 mjeseci mi se odbijalo drvo, ja nisam noćima spovala, sine. Pa kako ne bi, majko? Ali meni je, ima familije neke daljni, ali... Pa ima li ko bliži osim komšija, ima li neki rod tvoj? Da te obiđe, da ti pomogne? Ja ovdje nemam nikog bližnog. Ni Amidžića, ni Tečića, ni Daljića, nemam ni brata, ni imam ja sestrića od tamo Kaknju i sestrići. Doju u godini jednom kad im... Majko moja draga. A komšije te poštuju, cijene, dođu? Poštuju me komšije, da Bog da im malo dao, ima gorima ideš kada pitu, eto neku noć. Onda onako, da ti ovo kaže, ja brate tu uzimala to drva, podal, ko će iscijepat, te jeso škoro iscijepu i njegov sin, a oni mi nanesu drva pred kuću. Škoro jeso, znaš ga, sinu. Pa ne znam, majka, ja ovdje, unekad kad ja ovdje dođem, ti znaš da su moji ovdje iz ove prerije, ali ja slabo sam dolazio, tako da... Kad ti meni došao... Vidi, majka, ja snimam ljude, njihove živote. Postoji dosta ljudi koji su mene zavoljeli iz tog razloga što jednostavno kaže ima nešto to u tebi, kaže ja s tobom konda se kaj sa svojim najdražim ispričam. Nisam ovdje došao da natjeram tebe na suze. Došao sam malo da te obveselim. Čuješ, da ti kažem, ti mene, ja često plaćem. Ja plaćem jednako za svojim mužom i za svojom djecom, onda ja kažem, dragi Allahu, ti, ako je od tebe to, dragi Allah, ti mene ostavio, pa pobrini se za mene, a pobrini se, pošalje mi čovjeka, pošalje mi narod. Da. Stvarno, ja sam danima, sine, nisam spavala, rekla sam Jasmiru, kad sam ja tu, sad ne smijem rizikova, daj tu po 50 maroko, pa hajde već 100 maroko. Da. A ja moram imat lijek, imam zaštitnjaču, imam tlak visok, imam svašta nešto, ja moram imat tu. A sve ti lijekovi uzimaju, samo ove zatlog na Markovu se sve kupuju. Da. I onda on je mene pripoznao, on je meni donosio hranu, neće se ti napatit, nećeš i oni... Da ga, Allah, dragi, da mu dadne zdravlja i na faku, da ne zna gdje. Da mu Allah podari lijepu na faku zdravlje. A ono i moje dijete, eto, to ni dijete ne bi. Ima dobrih ljudi, majka. I lako mi kaže, sine, svaki dan, šta tebi treba, hej, moje dijete, da ja njemu ne bi rekla, ne moram ja sve ni ima, sine. Nek ja imam onoga hljeba i šta, ne mogu ja sad izuvjerat možda voća. Skoro mi je poslala jedna žena voća. Pa sam plakala, rekla da Bog da je Allah dao, nema bona, niti ima voćara, niti ja mogu k sebi. Dakle, postoje ljudi koji mene prate i koji jednostavno na finansijski način potpomažu ljude, insane, kao što si ti. Jeli? Dakle, ja ne znam ima li ovdje u ovom šoru, ima li neki omladinac, pošto će mi trebat možda malo pomoć da prenesemo te stvari. Ne znam, hoćeš imat nekog zonta. Imam. Neki momak ili ne, eto, pošto ima i dva paketa, odnosno ima brašno, ima još jedan paket sa kompletnim prehrambenim proizvodima. Zovnoć ja imam, ja koga zovem. Jer ja zaista, evo vidiš, nisam mogao da siđem s autom dole. Ne, kolica povuče. Pa eto, može i kolica, da, može i kolica. Dakle, to su ljudi koji Allah je nagradio, a i tebe da ti svaku stopu, a zdravlja da ti dane, sine. Amin, ja rabi, trudim se da evo, koliko toliko snimim, pokažem narodu da postoje ljudi koji zaista nemaju nikog, koji žive u tim okolnostima slabe finansijske strukture. Jer nisi ti, majka, zaslužna da živiš tako kako živiš. Opet se vraćamo na ono Allahovo
iskušenje je Allahovu odredbu, Ja se opet ali ne zašto malo, evo recimo država se ne pobrine da iole poveća te penzije, da se napravi nekakav fin postupak. Ja njima moram plaćati struju i telefon, ja to ne bi smila, Bože sačuvaj, čovjek mi donosi penziju. I ja sam ovako, on meni dođe, ja nisam, vjeruj, sine, ja sam stario godina, meni je 73. godina. Da. Ja sam 49. 26. maja. Ja nisam se opremila kako sam taj kredit digla. Sve mi neko ovako, ja po litar ulja ili neko mi donese, ili tako, ja sam se prometala. Sad ovaj mjesec mi je došla penzija, nisam, ali se za tako okrenula, obatala mi se česma. Odvod mi se začepio. Te ono, tako, rekao, Bože, nahaj, ne da mi se kaže, nemoj se bona sikiraš, to je tu da je on mi je kupio i česmu. A sin mi kupio česmu prije 2 dana. Od dojta čovjek došao da malo zavrne nešto pušće. Da. Meni svak vjeruje, meni svak hoće. Ja sam skromna, ja ne volim i što nešto nemam, sad ti kaj, ne moram ja ni imat. Ovdje imaš, pa ne baš sve, ali ono što je tebi potrebno, dakle, za jedan možda mjesec. Otprilike. Može meni biti. Ti to sebi sortiraj, dakle, imaš tu, ja sam uzeo čajeva, duel, imaš li mašinu vešnu? Imam, Ili ti radi ispravno sve? Radi, muž mi digo na kredit prija svoje smrti, svaki ga tom zakosio, imam mašinu. Da. Dakle, tu imaš sve potrebne stvari, ovo smo kupili do nekih 100 maraka, odnosno 100 maraka je i koštalo. Tako da, eto, brašno, prehrambeni paket, ima nešto novca koji ću ja tebi uručiti tamo kad budemo uz kavu. Eto. Vidi majka, danas, evo, sad smo dovukli te namirnice, ljudi koji prate moj rad su poslali i nešto novca, znaš. Hvala. Da i Allah nagradi. Otprilike to su 2-3 čovjeka koja često mene pitaju hoćeš li u budućnosti raditi neki humanitarni projekat, ako hoćeš da ti uplatimo. Dakle, na tu osnovu to ide. Iz Amerike je čovjek koji mene prati, koji želi da ostane u okviru anonimnosti, jer eto, Allah ga nagradio, baš je da. došao. On ti šalje 50 eura. To ti je 100 konvertibilnih maraka. Dakle, njegovo ime i prezime, prema njegovom poštovanju, on ne želi da mu se govori, ali on vrlo često ulijeće u moje videozapise i preko mene ljudima daje, odnosno da dostavim, jel? Dakle, to je jedan čovjek. Drugi, mlađi čovjek je jedan Ivan Jurić, koji inače živio u selu Maljine kod Travnika. Dakle, to je mlađi čovjek koji je poslao 20 eura, to je 40 naših maraka, jel? Prehrambeni paket koji sam ti dovukao je isto poslao čovjek koji ne želi
da mu se otkriva identitet. Ja sam njemu rekao, možda bi bio red ipak, da se kaže, Durmo, nema veze, donesi ženi. Blago njemu. A ja njemu Ne govori ko je poslao. On je poslao na pravo mjesto, evo i momak nek. Dakle, iz Amerike imaš 100 KM-ova, to je 50 eura, i iz Njemačke od Ivana Jurića imaš 40 maraka, odnosno 20 eura. Da Allah, dragi, podari svim ljudima dobro zdravlje, na faku, svima onima koji su pomogli. Da im i onima od sveg srca. Pa i onima koji gledaju ovaj video zapis i na taj način, jel? I oni na taj način. Dragi Allah je sve mogući. A mi ćemo gledat, majka, ja ti obećavam, mi ćemo gledat u budućnosti, ja ću se lično potruditi da ti na još jedan način pomognemo. Da li će biti finansijski, da li će biti opet prehrambeni, da li ćemo snimati, da li nećemo, nebitno, uglavnom ja ću se potruditi da ti se još malo pomogne ono što ti još potrebnije, jel? Ja shvatam, majka, ova pomoć je nekako jednokratna, ili recimo dvokratna, da je nekako insanu pružiti tu, ja uvijek to kažem, da je insanu pružiti neku potporu, da ima recimo svaka 2-3 mjeseca, pa od grada, da ima neku potporu. Ovdje, da ti vam kažem i nek me čudne kogod hoće, bili kakvi paketi, ne bili, mene nema niđe. Kad je moj muž poginuo, ovdje dijele se, imaju sve, imaju djecu, imaju sve. To je nepravilno, ali ja nisam nikad ni od penzionera, nikad paketa nisam dobila. Dobro. A to nije, a kažem, sad meni bio njegov, donio mi lijekove, ja nisam mogla vam naći, ovo je ovdje puna kesa. Vjerujem, majka, vidim ovdje da koristiš lijekove. A puna mi sad on donio, Boga mi, 20 maraka sam mu dala, bio je njegov moc, on mi propisao. I sad on nešto je za pare, oni Leksijum, oni su 4 marke. To pijem obavezno, ni bi mogla kad zaspat ni ništa. I sad kaže on, Ševala, treba pisat drva. Sad ako mu neću da bi živa, ne smijem, bala zagar, ne smijem. A koliko se, majka, uzela drva? 7 kubika. Ali ne ložim ja puno, ovo špare ide i daj Bože da može valjda biti, ja da ne. Ma može da biti. Trebalo bi 7 kubika da ti bude sezona. 7, to je 10 metara. Ima nešto, majka, šta ti je potrebno od evo recimo, električni šporet bi ti možda trebalo zamijeniti. Pošto ti jedna plata samo, jel da radi? Plata pa i grijači, baš neko i dan sali viče, kaže Ševala, je donji, a gornji malo rodi. Ali ja, eto, znači neki dan odvali se ovo, da vam metnem pitu, došla mi jedna mlada, imam gori jednu mladu za Bulogića, ne, Bulogić, poznaće se ko je. Pomogne dođe. Arnelova žena, mlada, ima bebu od godinu dana, ona meni došla neki dan, prije 2 dana, hajde da ti Ševala razvijem pitu. Maša, hvala joj moje ime. I razi, ona meni piti, ja sam se najela, kupuje mi ove kupovne pite, sine, meni su one dobro došle. Kad smo već kod tog, majka, ja sam ti stavio jednu jufku. Juhka. Sad ne znam kako to. Bila je ova jedna prodavačica, pa ona meni pomogla, pošto ja sam... Ja i to nekad kad mogu složim, ili ako nekome naleti, složim mi. Da. Kad imam povlak. Imaš, vidjet ćeš raznih stvari i baš sam ti stavio jufku, kaže ova što prodaje, kaže stavi Durmo jednu jufku, možda bi žena sebi napravila, recimo bureka, recimo jelde. Ona meni napravi, ja sam se najela sine i večeri i jučer. Ja sam jela, ja kajem da je Allah dani, ali curicu ostavi kod čovjeka. Ona nikakav rod nije. Pa da ti dođe da pomogne. Ali ne bi to uzela ovako nešto ili čokoladu ili nešto. Majka, džaba je kad insan ima osjećaj. Razumiješ? More čovjek ležat na parama. Ako nema osjećaj za pomoć, ako nema osjećaj za za naklonost, o tome se radi. Ja im želim sve najbolje, zdravlja, najviše njima i njihovoj djeci. To je čovjek rekao bi, što da ja ostavim kod djeta, a da ti ideš. Jest. Ona dođe, pa ona opere suđe, ona se razleti isto da sam ja nju rodila. Jest. Man biri, ona da Bog da je, a ko ti je tvoj, mora ti neće. A što to tako, majka, u nas? Što ti onaj bližnji, slabo ti hoće pomoći. Nekako si mu antipatičan, nekako se razdaljina se pravi. Bude muž imao brata. Da. Hoću, nek ide u svijet umati. Ja. Imao brata.
ima jetrvu ima. A sad ću vam reći, hoću nek ide. Ima jetrva dvi snahe. Sve su njegova, onaj kad je otišlo, ništa, kad je bila smrtovnica, čim je smrtovnica, on se od mene okrenuli. Završeno je. Niko ume i ne gleda. Nasramot. A nek mi ne dođu nikad umri. Čuči, što će mi? Žena mora iza nauta došla ovdje i nije mi niko i ništa i dođe i mene obiđe, ma nije, no tu se sve zlato plaća njoj. Ja dignem ruke i kajem, dragi Allah pomozi. I mom Asmiru i mom narodu ko mene pomogne. Ja dignem ovako ruke kad klanjam. I eto. Nikad se ne zna odakle. A šta je ona meni, ja ne tražim njima ni para, da mi doji juhkicu piti raz, pa malo, ja sam nemoćna žena, evo unišli ste u sobu, nije mi ni porađena. Ne mogu ja ustat, meni žena od 80 godina malima, nim si vaće bolje mora ustati. Majka, tebi niko neće zamjeriti. A znaš zašto? Zato što si ti žena u poznim godinama. Razumiješ me? Možda bi narod zamjerio... Ma ja sam puno sine rodila i oslabila i gotovo. Možda bi narod zamjerio da je u pitanju vađa žena. U mene se ruke ufate i pojebi, ja ne mogu ja ni heba. Pa kako neće, pa čitav život tereti, jel de? Sve teretla, sad kažem, teretili, radili, borili se, eto tako. Ja. Pa šta misliš, majka, evo recimo često gledam električni šporet, šta ne misliš da... Ne znam, sine, drogi, dokle ću živi, šta ću? Gledali mi... A ljeti je potrebno, ali ja se ko nadam da neću živkari. Gledao bi ja da to preko ovih svojih ljudi da Da te Allah nagradi. Da ti kupim jedno električno šporet. Onda mi se pate, Boga mi 3 sam plate dolazio majstor i pravio. Ja. I sam još ova plata i ona da otkože i gotovo. Šta bi voljela majka, evo, imaš li neku želju? Ne, moja sine, moj. Ima li neka želja, evo, što bi mi mogli da ispunimo? Ja svoje želje... Bilo voljela neđe otići? Malo eto da nešto vidiš, da posjetiš nešto. A? Kuću sine, ja nisam zdrava, meni govorili u banje da ja idem kad ja nisam mogu sama. Ne merem ja ići u banje bez vodiča, a i bez da mi ne odabili. Ja treba biti tu neko. Treba ići na oloze vat, ne mogu ja to. Ja. Pa imaš li neku želju, evo recimo što nije možda velika, a ono što bi tebi pružilo neku tu satisfakciju, da se osjećaš lijepo i da ti to bude neka rekreacija. Ima li nešto, neka željica, ne znam. Ja šta god pomislim, kako si ti ufaćeni ruku. Kaže mi neko i dan, evo ti izgorio leom. Pa draga, viš kakav leom, da ću ja, ako je izgorio, ovo po šporetu. A ovo ispod šporeta što bude? Ja ništa nemam, ja ni sebi šta kupovati, daj Bože priživ. Evo vidite narode. Kako je došlo vrijeme da čovjek uopšte živiš bukvalno od danas do sutra. Ja samo... I samo ti je u glavi to da imaš... Kako je moje želje? Rekla ovome momku, rekao sine, rekao deci svoje, ona je rekao, nema onoga, rekao pa voća. Kaže ona riječi o Ameli i on donio meni. Ja. Dobro, majka, da te Allah nagradi, hvala ti što si me ovako lijepo primila, hvala svim ljudima. Hvala svim ljudima koji su učestvovali. I tebi hvala da tebi, dragi Allah, i ovim ljudima, da im dadne, da još više imaju, a zdravlja najviše. Biće toga još, inša Allah. Dakle, hvala ljudima svim koji su učestvovali. I sve ove svoje ljude i ove svoje komšije koji mi dođu i koji mi pomognu, i svog Asmira Kolića, to je jedan čovjek što ga nema niče. Jest, poznajem ja njega i vrlo... I on meni, ali ja ne mogu svoje želje njemu da on meni svaki dan kaže, Bona šta ti treba reći, imam želju, bolan. Svašta imam želju, ali nema ima sve želje, nek ja imam hljeba i nek ja imam pojest. Ja njemu sva želje govori da mi čovjek ima i on svog potrebu. Dakle, hvala svim ljudima koji su danas evo omogućili da se ova nana posjeti, da se ovoj nani pruži, da se ovoj nani kupi. Hvala vam do nebesa. Ja znam, majka, da je ovo nekako, neću reći jednokratno, jer ja se zaista trudim da ti još nekoliko puta dođem, obiđem, da ti kupim, donesem, ali nekako čovječe, kad ovako čovjek razmisli, sve ovo nekako danas do sutra. Zato ja uporno govorim, trebalo bi možda na nekom državnom nivou, da ljudi ovi predstavnici nas, da vide da postoje te neke starije osobe u poznim godinama, da se ako ništa, da se određenim osobama obezbijede drva makar. Obezbijede makar drva.
Ne traži se tu ni prije 50 metara, makar 1 metar da ima insan nekakvu povlasticu, jel, od svega toga. Ali od toga... Bila mi je teško, ja sam kupovala tako se metar po metar, pa nemam, pa me čekaju ljudi, pa tako. Kada on kaže, eto, kad ima to priko toga šumarstva. Ma ja, može se... Dragi, ali kako će se on viće, pa bona Ševala, nemaš ni vam niđe kupovat šume, nema, njegov otac, i on mi mene uključi. Dragi Allahu, pa šta ćeš ti do 80 danim, 70, sve za struju i telefon. Za lijekove sve kad god svake penzije, uzmi ono. Da. Kaže on, bona, da će Bog viće. Pa eto, njeko kad sam se provjeta, ali mi je najviše pomogu pekao. Da, on je bio tu, bukvalno koji je čovjek koji je... Nije mi dao da budem glada, ja sam sam bila kako ću ja plaćati hranu, a nemam otpore. Da ga Allah nagradi. I onda je on mene pripoznao, on je meni... Da mu Allah podari lijepo zdravlje, njegov porodici, da mu podari veći beričet. Da bu, da ne znam gdje šta imao. Hvala mu. On je tu da mene spasio i ostali su, ali on je najviše. Da. Dobro, majka, hvala ti što si tako ja možda otvoreno... previše i pričam. Ma ne pričaš, Ne znam šta ne sam pričaš. se pručila. Ja volim kad čovjek priča. A jer ako tebi šuti, puno onda... hvala koji si se moje kuće i mene sjetio. Ja hvala Bogu imam kuću, ali jedno po jedno. Ali tvoje. Moja. Ja imam i kuću, hvala Bogu. On je meni i uzeo špore pri smrti, uzeo mi mašinu na kredit. Hvala ti majka, u svakom slučaju. Ali imam finog naroda, poštuju me stvarno, eto i pekar, Asmir ne kaže. Ja tu i ovako isto donese, evo ti ovaj poslu, pitaj, jogurt, evo ti ovaj poslu. Sjetite se Ja, imam zovu god do duše, ona mi je 2 put poslala iz Krivića, Sutla, Purča. I ona mi poslala, kaže, evo ti poslala, i ovako mi drugi narod što nije ništa, evo ti kaj je poslu. Da. Dobro, majka, hvala. Duša draga, kad se ti mene sjetio, on je meni rekao da ćeš ti doći, ali nisi došao onda ja tako... Pa nisam, pošto majka i ja radim, znaš. I ja sam zaposlen, ja radim. Ja sam se iznenadila, nisam se obukla. I trudim se kad god sam slobodan 2 dana, trudim se da posjetim nekog, da snimim neku interesantnu... A ja to ne mogu gledat, nemam toga. Pa naštimat ćemo ti, evo može ovaj momak da ti nađe da pogledaš. To će vjerovatno večeras biti u 19 sati, u 7 sati.